ti imaš da ovih dana nestala struja u celoj državi. Kako može da nestane struja u celoj državi, čoveče? Da li su to neke igre? Da li je to neka vrsta manipulacije? Da li oni pripremaju teren da sutra isključuju struju po celom svetu? Pa nestaje struja u Japanu, pa nestaje struja tamo u Kini, pa nestaje struja u Indiji. Razumeš? Šta se tu radi? Misli ti kad oni zaključaju Izrael, kakvi su ti ljudi koji vode državu Izrael? Zaključaju državu Izrael da ti ne možeš da uđeš u Izrael, brate. Pa ili ima neko da voli više Izrael od mene? I da neko više na ovim prostorima promoviše Izrael od mene? Nema niko. Ali ja otvoreno kažem, brate, Izrael vode banditi. Izrael vode ljudi koji su, razumeš, problematični ljudi. Ti zaključavaš državu. Pitanje je koliko se ti političari uopšte pitaju tamo nešto. A koliko se s njima manipuliše iz nekih centara vlasti. A ti organizuješ gej paradu u Jerusalimu, alo. To rade ljudi koji vode državu Izrael. Sekularci. Bog to toleriše. Kad ti si u stanju da organizuješ gej paradu u Jerusalimu, bato, zašto ti ne bi sarađivao sa Hamasom? Zašto ti ne bi kontrolisao Hamas? Ja tebi onda ništa ne verujem.